Dobrodošli ljudi! Danas ćemo igrati malo FIFA 15, kao što vidite, ali pošto sad ja trebam da idem u školu, igrat ćemo na brzaka. Neću igrati utakmicu, nego da vam pokažem nešto. Pre toga, da vam se izvinim što nisam dugo izbacio klipove. Imao sam nekih problema oko tableta i kompjutera, tako da nisam mogao da snimim klip. Da znate. Pa hajde da vidimo prvo moj tim. Malo pre nego što sam počeo da snimam, nisam znao da imam ovdje igrač. Vidite. Kako se ovo zove? Nije bitno. Nisam znao da imam ovdje igrača. Diara. Ajmo bilo njegov play bio. Informacije. Njegovo ime je Diara. Prezime Diara. Vidite svašta da ja ne dužim, pošto sad treba da idem u školu. Evo detalji, znači pas je dobar. Šut onako, dribbling je dobar. Vi to pogledajte, zapirite klip. To, i sad nam pokažem još nešto. Šta sam kupio, znači nešto malo dobro, nešto super, ultra cool. My club items. Barcelonin grb, ovo je stadion, Barcelonin grb. Barcelonin dreš i drugi Barcelonin dreš, ajmo da vidimo kako se izgleda. Idemo play. Idemo sezona, neću da igram utakmicu, nego samo da vam pokažem kako ova sezona. Dobro. Znači, samo da imam pobedio sam Barcelonu B, kao što vidite. Imam još dve utakmice, moram da pobedim. Da bi na kraju dobio jedan pek. Dobro, znači sad evo kao naravno protiv njih. Vidite tim, vidite. Ovdje imamo rezervu srpskog golmana. Sad da zatvorim vrata. Tako, ne samo na pored vrata. Da vidimo kakav oni imaju tim. Pa nije loš. Nije. What the fuck? Dobro. Evo, naš grb. FC Lucky TV. Da, ispravljam je baterija. Navodno. Da, sad sam ja stavio na punjač. Eto, njihov sranje grb i naš ekstra grb play match. Evo, imamo te dreš, taj dreš. I onaj grb. Tako da, to je super. Super. Jej, super. Ok. Znači, koliko ovaj klip traje? Čitavih 4 minuta. Dobro. Sad neće biti skoro klipova na kompjuteru. Zato što Camtasia mi ne radi za screen recorder. Mislim, nije da ne radi, nego isteklo nešto od 30 dana, valjda, nemam pojma ni ja. Photoshop isto ne radi. Ne znam što. Sad da vam kažem da ne očekujete. Dobro, nešto sam se zbunio, čekajte. Dobro, ništa. Znači, to je bilo to. Znači, za ovu epizodu, znači, vidimo se, znači, u sljedećoj, znači, čekamo 5 minuta, znači,